Mnogo ima, mnogo ima. Vlasta će da odvoji šta mu je bitno. Ma, ako pomagate šta vama znači, šta vama znači, znači... Pa tamo biti kao i ovo da se sklone, ovo može sve da pokupe. U smislu svakodnevnog života, vaše potrebe koje su, znači, vezane za ove stvari, vi ćete da pomerite. Pa da mi pomognete. Mi ćemo da se čujemo, organizovat ćemo saslušanje. Organizovat ćemo mašinu, kamione i sklonit ćemo prvobitni dio ovaj ovdje, znači dvorište. Sve ćemo da pokupimo, ja ću se kontaktiram sa regionalnom deponijom, oni će da odvoje gore to što ste vi videli, flaše, plastika, šta oni već znaju da će da odvoje. Da, ali nema ništa, ja sam i pokušao i predaj i da molim. Slušaj, kasnije, kad to sve skupimo, pošto imam informaciju da su ti sobe pune, ma kuća nam može se prođe. Kuća, do plafona. Vremenom ćeš ti da izbaciš po kamion, dva, jer tu ima mnogo. Tako, izbacuješ napolje. Mi ćemo se organizirati, znači, po tvom izbacivanju dolazimo, preuzimamo i preuzimo na regionu. Znaš šta bi ja rekao? Ako hoćete, ako, znači, morate mene da snabdite sa neke stvari da se ja mogu oblačiti. A ja bi mogu dozvolim sve da iznesete. Ali džaba, i meni je sve regal pun nove stvari. Znači, samo ovo što je pognjaveno i...